grupaciji meni se pridružila Pašić Tatjana, ona je bivša zamjenica gradonačelnika. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Ja sam uvijek dobro i moram da vam kažem, taj odgovor nešto ne prija ljudima, kao da im je loše ako čuju da ste vi dobro. Da je neko dobro. Da je neko dobro, ali eto, ja sam uvijek dobro. Tatjana, evo, deo ste tima koji predvodi gospodin Dragan Đilas. Ono što me zanima na samom početku jeste razlog zbog kog ste se vratili u politiku. Pa znate kako, ja to ne doživljam baš kao povratak u politiku, jer u Beogradu nema mesta za neku visoku politiku i sebe ne smatram nekom političarkom, već osobom koja ima neka znanja i iskustva i može da pomogne da se nešto promeni u gradu Beogradu. Ja kad vidim moj grad kako izgleda danas, nisam zadovoljna i ne mogu da sedim i da ne uradim ništa. Moram da se pokrenem, da nešto uradim i da pokušam da nešto promenim. S druge strane, ja sam i pre, a i sada u timu Dragana Đilasa, zato što mislim da on ima sposobnost i pokazao je da to može da bude dobar gradonačelnik. Ja se sećam, pošto se mi jako dugo poznajemo, ali sećam se 2008. kada se kandidovao prvi put za gradonačelnika. Tada nismo radili zajedno i ja sam njemu tada rekla: ja bih bila jako srećna i ponosna da ti budeš gradonačelnik Beograda i da budeš moj gradonačelnik. I sad on me mnogo gleda, šta sad ona priča, zato što ga jako dugo poznajem i znala sam da je on pravi čovek za to mesto i znala sam da će biti dobar gradonačelnik. Nisam pogrešila, a to mislim i danas, tako da sam u njegovom timu. Da, ono što možemo čuti jeste da vlast veruje da je pravi razlog povratka u politiku gospodina Đilasa činjenica da je gradska kasa puna i da je jedina njegova želja da je isprazni u ovom trenutku. Pa znate kako, njihov najveći problem je to što je Dragan Đilas jedan od retkih političara koji je u politiku ušao, a da je već bio ostvaren i materijalno obezbeđen. I to smeta samo onima kojima je prvi posao bila neka politička, prvi i poslednji posao bila prva politička funkcija i oni su samo jedino kroz politiku mogli da se obogate i da nešto zarade. Kasa je puna koliko je puna bila i onda, puna je verovatno i sada. Budžet Beograda je oko 800 miliona evra i to je otprilike ta neka brojka. Ali ono što je mnogo važnije je kako se taj budžet raspoređuje. Oni nama spočitavaju neki dug, on raste svakoga dana kako se približavaju izbori, taj dug je po njima sve veći i veći, a u izveštaju Fiskalnog saveta, naravno kao i u izveštaju Ministarstva finansija, stoji da je dug Beograda 2013. godine, kada smo mi smenjeni sa vlasti, bio 380 miliona evra. E sad je to već dostiglo cifru od 1.200.000.000 i tako dalje. Ono što je važno jeste da kako se te pare troše, odnosno kako su se potrošile. Dobro. Mi nismo mogli da uzimamo kredita, da nismo bili solventni kao grad. Znači, niko nam ne bi dao kredit. A mi smo potrošili te pare na velike investicije i Beograđani to vide i danas to koriste. Međutim, za razliku od sadašnje vlasti, pare se troše na neke čudne načine. Vi nemate tendere, nemate stručnu javnost koja učestvuje u tome, bez ikakve kontrole se novac troši. U naše vreme je negde oko 47% budžeta trošeno na investicije, u ovom trenutku tek negde oko 10% i to takođe postoji u izveštaju Fiskalnog saveta i ja se onda pitam, a gde su te pare? Da, možemo li da kažemo da možete da se oslonite na onu tezu dela, a ne reči? Kada govorimo o vlasti Dragana Đilasa. Hajde da vidimo šta je ko uradio. Mi smo mnogo toga uradili i za sve ove pare i za taj dug za koji nas oni stalno terete. Mi smo uradili 3 mosta, što se nikada nije desilo u Beogradu. Napravili smo 45 vrtića, 9 škola, domove zdravlja, razne saobraćajnice. Ulagali smo u ljude. Mi smo pomagali trudnicama, porodiljama, delili smo besplatne udžbenike, penzioneri su dobijali 13. platu, ali ne samo 13. platu, 13. penziju, ali ne samo pred izbore, nego svake godine.
Svi oni koji imaju penziju manju od 20.000 dinara su dobijali pomoć. Mi smo, znači, mnogo toga uradili, to se zna, to se vidi i prosto to ne može niko da nam ospori. Ta 13. penzija je ukinuta, je li tako, kada je... Sve to što smo mi... Sve beneficije koje smo davali građanima su ukinute. Kako ocenjujete ovu sadašnju vlast u Beogradu? Da li možemo da kažemo, jesu li oni nešto dobro uradili za Beograđane ili nisu? Znate kako, moj opšti utisak je da ja svoj grad više ne prepoznajem. I da je to postao grad koji je prljav, gde nema nikakvog reda. U saobraćaju je haos, gradski prevoz takođe. Čini mi se da raskopavanjem ulica u isto vreme i nekim takvim stvarima, oni samo nama daju jedan privid da se tu nešto važno radi. I onda vi u tom trenutku, kad je zatvoreno dva mosta, kad se raskopavaju tri velike saobraćajnice, treba još i da se vozite gradskim prevozom, pa onda uđete, ako uspete negde da uđete u neki autobus, a niste sigurni baš gde ćete da izađete. I prosto mislim da je nastala jedna čitava pometnja i ja sam jako tužna zbog toga. Ja sam rođena na Vračaru, tu sam i odrasla. Ja kad izađem iz svoje kuće, meni već nije dobro. Znate, ja odem na Kalinić pijacu koja je kao sređena i renovirana. To je sada neprepoznatljiva pijaca. Inače, pijaca koja je omiljena, pijaca ne samo Vračaraca, nego i svih Beograđana bila, koja je imala poseban jedan šmek i dušu i šarm. Vi sada imate neke kabaste tezge koje su nagurane, kao da ste u nekom tunelu, nemate preglednost te pijace, ljudi se uopšte ne snalaze. Te tezge nisu praktične za prodavce, oni se žale, ne mogu da funkcionišu kako bi trebalo, građani nisu srećni, ja više na tu pijacu ne mogu da odem. Onda kažu oni kiosci oko pijace crni, ne smeju da ukucaju ništa jer misle da će da se raspadnu. Znate, to se fušeri, to se samo nešto pravi da bi se pravilo. Niko te građane nije pitao šta bi oni želeli i kako bi želeli da ta njihova pijaca izgleda, niti te prodavce kako im odgovara da budu konstruisane te tezge da bi oni mogli dobro da rade. Tako da mislim da ovde niko ne brine o građanima i njihovim potrebama, nego oni prosto rade neke svoje privatne projekte koji uopšte nemaju veze sa potrebama građana. I onda ja, ako ne daj Bože, hoću da idem do grada, pa onda prođem pored Slavije, pa vidim tu novu fontanu muzičku, jedan bedem betonski koji je takođe zatvorio, koji puca svaki dan pomalo, i te trake sad koje su iscrtane. I to je sad sve, to je sad nešto sređeno, to je nešto rešeno, saobraćajna gužva je kao rešena, pomereni su pešački prelazi za 10 metara od Slavije i šta smo mi dobili? Ništa. I onda naravno odem do Cvetnog trga, tamo sam išla u školu i osnovnu i srednju i provela puno vremena na Cvetnom trgu i onda sam očajna jer je Cvetni trg u centru Beograda sada betonirani trg koji liči na jednu kapelu i koji apsolutno nije u skladu sa nazivom. I eto, to su stvari koje mene užasavaju. Ja sad pričam samo ono što se desi kada ja izađem iz kuće. A koliko je takvih primera za sve ljude koji žive u Beogradu, na drugim opštinama i po gradu. Vi gradite tržne centre, ali ne gradite vrtiće. Znači, prave se neke stvari koje apsolutno nisu prioriteti i ne omogućavaju građanima da normalno žive, da bolje žive i da jednostavno budu srećni građani ovog grada. Ono što je ova vlast najviše zamjerala gospodinu Draganu Đilasu jeste da je centralizovao Beograd. Međutim, šta su oni uradili kada su došli na vlast? Znate šta, mislim, sad vi možete praviti različite zamerke. Mi smo imali plan i program kako se stvari razvijaju. Sigurno da će ta, nazovi centralizacija, morati drugačije da se radi. Tako da ne bih komentarisali. Stalno imaju primedbe na sve što je Dragan Đilas uradio. Bez obzira na to što su oni došli na vlast pre 4 godine u Beogradu i pre 6 godina u Republici. I sve vreme oni govore o Draganu Đilasu i onome šta je on uradio, pokrao ili već šta sve ne, najgore stvari. I onda sam se ja u jednom trenutku zapitala
Ako ste vi došli na vlast pre 6 godina ili pre 4 godine, kada počinje taj trenutak kada ste vi odgovorni za ono što ste uradili? Da li je to 100 dana, da li je to 100 meseci, da li je to 100 godina, ja ne znam. Jer jednostavno, oni uopšte nisu odgovorni za sve što su radili 4 godine u Beogradu i 6 godina u Republici. I za sve je to odgovoren i dalje Dragan Đilas ili Žuti ili ovi ili oni. Pa ljudi, preuzmite odgovornost za ono što ste uradili u Beogradu. Ali kada njih slušamo period od 2 godine, taj neki period kada će nam biti bolje, pa je 2012. bit će nam bolje 2014. pa je onda opet dobro, povereno. Dobro, čekamo 2 godine, pa 2, pa još 2, to je sad 6, pa još 2, pa ne znam. Prosto ne znam kakva je to manipulacija sa ljudima. Pa ljudi znaju da li im je bolje ili im nije bolje. Naravno. Ljudi najbolje znaju da li su onda živeli bolje ili sada žive bolje. Ljudi najbolje znaju da ako sada izađu na ulicu, imaju prljav grad. Tada je grad bio sređen i čist. Oni također znaju da kad izađete na ulicu, sada su ljudi toliko nervozni, toliko agresivni, to tolika mržnja neka vlada, da ja prosto ne mogu da poverujem da je to isti onaj grad u kome sam ja živela. Znate, ljudima treba samo jedan mali okidač da bi se posvađali, da bi nekog udarili, da bi ja više ne smem kola da vozim, ne smem nikom da svirnem, ne smem ništa da uradim jer ne znam da li će iza mene da izađe neko ko će da me udari štanglom u glavu ili da negde zapuca, ne daj Bože ili tako dalje. Znači, bezbednost u ovom gradu je pre svega jako ugroženo i mislim da moramo mnogo da se bavimo tim. Jer nemaština najviše utiče na to? To što Beograđani nemaju, evo, javljaju se ljudi, kažu nemamo zaista šta da jedemo, penzioneri se javljaju, ne znaju da li će kupiti hranu ili lekove i tako dalje i tako dalje. Sada da ne nabravimo. Znate vi kako je to opterećenje za ljude? Pa naravno. I naravno je da su nezadovoljni, naravno je da će da budu agresivni, jer ne znaju kako da ispolje tu svoju nesreću. Eto, to je veliki problem. Da, vratila bih se na optužbe na račun gospodina Dragana Đilasa, obzirom na to da su se one naprasno pojavile onog trenutka kada je on najavio svoju kandidaturu za gradonačelnika Beograda. Znate kako, 2012. sećate se sigurno, ja ne znam ko se ne seća, jer takva kampanja koja je protiv njega vođena, ja mislim da je nezapamćena na ovim prostorima, sa 250 naslovnih strana u tabloidima, sa najstrašnijim lažima, klevetama, rečima, nekim užasnim vokabularom. I onda je on bio predsjednik Košarkaškog saveza, bili su jako zadovoljni što su ga smenili. Bio je predsjednik Košarkaškog saveza, on i pre toga, ali onda je počeo sa svojim uspesima u Košarkaškom savezu, jer čovjek je prosto takav. Ono što uzme da radi, on to uradi kako treba, uradi dobro i to je to. Oni to ne mogu da prihvate. Sigurno mu osporavaju sad i to da je bio dobar predsjednik Košarkaškog saveza. Ali je on trenutka, čak i pre nego što se uopšte kandidovao, kada se pojavila ta ideja da uopšte se kandiduje na izbore, opet su krenule sve te optužbe i to je jedino čime oni mogu da se služe. Međutim, to je jedna vrlo opasna stvar. Znate, po koga opasna? Pa opasna je stvar za sve te ljude koji su izloženi takvoj torturi, ja mogu da kažem, medijskoj torturi. Znate, vi onda možete, ljudi čitaju to, ljudi počinju da veruju u to. I onda vi kažete, pa da, ovaj Dragan Đilas, on je jedan lopo, on je tajkun, on nema pojma ni šta to znači, ni šta je, da li je ukrao, nije ukrao i tako dalje. Oni mogu da sebi daju za pravo u jednom trenutku da kažu njemu, ako ga negde vide nešto ružno, da urade nešto ružno. Znači, prosto takva se atmosfera stvara. Tako se proizvodi bes kod naroda kada im konstantno plasirate laži. I onda im je kriv jedan Dragan Đilas. Znate, pošto vi niste ništa uradili, ali kritikujete stalno nekoga i sada vam je on u trn u oku. Pa ako je on toliko loš, ako je on toliko nesposoban, ako je on lopov, ako je sve radio to što je radio, a što se vi onda bavite njime? Zašto je on sad toliko bitan? Jel postoji opravdana bojazan od Dragana Đilasa kada govorimo o odnosu? Očigledno da postoji. Znate, svi ovi natpisi pokazuju, ovi sad, ova nova serija, pokazuju da postoji. I mislim da je u ovom trenutku stvarno moguće da se vlast u Beogradu smeni i da se oni od toga plaše.
Da, moram da se vratim na jedan lep događaj. U Domu omladine zaista bilo nekoliko stotina ljudi koji su podržali Dragana Đilasa. Međutim, u medijima i nismo mogli baš da pročitamo da je to bila jedna uspešna konvencija, zar ne? To je bila jedna jako uspešna konvencija. Pre svega, ono što je moj glavni utisak, to je jedna pozitivna i lepa atmosfera. To su neki lepi, pametni, vredni ljudi koji su tamo bili. To su bili pristojni ljudi koji su došli. Mi smo predstavili našu listu, predstavili kandidate i glavna poruka, mislim, možda ne glavna, ali među glavnima, a možda i glavna, sad nisam... jeste bila poruka Dragana Đilasa da na ovakve naslove, na tu svu mržnju koja se širi i tu agresiju koju ta mržnja proizvodi, ne odgovaramo na isti način. I mislim da je krajnje vreme da se spusti lopta i da pokušamo da, bar mi pokažemo da može da se razgovara na jedan pristojan i civilizovan način. I onda sam videla u novinama da je jedan visoki funkcioner rekao da je Dragan Đilas na toj konvenciji govorio građanima se obraćao govorom mržnje. Znate, to je potpuno nešto što nema nikakve veze sa onim što se tamo desilo. I vi onda imate to spinovanje koje... I ljudi olako to rade. Ja ne znam uopšte... I niko za to ne odgovara. Kako se to desi? Niko za to ne odgovara, niti oni... Ja ne znam da li oni razmišljaju o tom. Znate, ja kad sam bila u onom privremenom organu, kada su nas smenili, i tamo sam sretnula mladog čoveka i sada vladajuće stranke, i on je, možda imao 25 godina tada, govorio najstrašnije stvari, izgovarao. I onda sam ja stalno bila začuđena i rekla sam mu, znaš, mladom čoveku nije primereno da govori tako ružne stvari, da iz njega izlazi to zlo. Na kraju krajeva, taj mlad čovek mora da nastavi da živi u ovom gradu, narednih 50 godina, da kažem. Čemu se on nada, o čemu on razmišlja? Ako nekoga tako vređa, ako izmišlja, ako govori takve gadosti. Mislim, mene to brine. Jer oni se ponašaju kao da ne postoji sutra. A svi znamo da svaka vlast je smenjiva. Pre ili kasnije vlast je smenjiva. I šta vi radite posle? Vidjet ćemo šta će biti nakon beogradskih izbora. Šta se radi posle? Da, koji su uspeci vaše gradske vlasti? Evo, da li možemo da pričamo o konkretnim stvarima? Znam da Beograđani to nisu zaboravili i da nemaju prilike baš da čuju ovako obzirom na stanje u medijima, ali čime možete da se konkretno pohvalite? Hajde da i malo osvežimo pamćenju koliko je neko kojim slučajem zaboravio. Ma dobre stvari se ne zaboravljaju. Dobre stvari se ne zaboravljaju i ujutru čim ustanete, bez obzira u kom ste delu grada, vi vidite taj divan most koji je napravljen. Ja imam utisak da bi neko možda i želao ono ujutru kad ustane i da ga sruši, ali nažalost most postoji, on je potreban Beogradu, rasteretio je saobraćaj i to je nešto jako lepo. Imamo još dva mosta. Napravili smo 45 vrtića za 4 godine. Tu je oko 15.000 dece upisano. 9 škola, nekoliko domova zdravlja, bulevar Kralja Aleksandra i razne druge saobraćajnice i bulevar. To je ono što se vidi i to je ono što ljudi i dan danas koriste. Pomagali smo trudnicama, porodiljama, penzionerima. Deca su imala besplatne udžbenike. Toliko je bilo stvari koje smo mi radili u hodu, jer smo slušali građane, osluškivali njihove potrebe i vrlo brzo reagovali na sve to. I ja mislim da su to uspesi koji se ne zaboravljaju. I onda dođe jedan trenutak kada vi sve to ukinete i ti ljudi više ništa nemaju. Žive u Beogradu koji je skuplji za život od drugih gradova u Srbiji. Nemaju plate, ne rade, nemaju tu pomoć koja im je potrebna da bi pristojnije živeli.
Ja, malo čas sam razgovarala sa gledalcima pa sam pomenula ono što sam videla na društvenim mrežama. To je jedan kratak spot Siniše Malog koji zaista sebe predstavlja kao jednog veoma uspešnog gradonačelnika, pa između ostalog se radi o penzionerima, o senior karticama i tako dalje. Pa to zaista izgleda prilično bajkovito kada pogledamo te neke sada spotove. Pa dobro, bajkovito je. U spotovima može da bude. U spotovima može da bude bajkovito, nije nikakav problem. A da nije licemerno da neko ko je penzionerima uskratio sve, sada se poziva upravo na te penzionere i poziva njih da glasaju za njega, a on im je između ostalog dao i popust na sahranu, ako ćemo iskreno. Da. Ne znam, znate za to? Pa znam, kako da ne znam. Imaju popust i na hipodromu i na još raznim drugim mestima. To im je baš potrebno, čini mi se. Znate kako, penzioneri inače imaju popust u raznim prodavnicama. Jeste. Jednom dan u nedelji je popust 10% za penzionere ovde, drugi dan ovde. Daju ljudi popuste. Oni nemaju sad sa tom senior karticom te popuste na hleb, mleko i osnovne životne namirnice, ali imaju popuste na nešto drugo. Nema problema, neka imaju te popuste i treba da imaju. Mislim da svaka ušteda za penzionere je značajna. Dobro. Ali vi pred izbore krećete sad u tu neku kampanju sa senior karticama. Sad hoćete da sve ono što ste propustili prethodne 4 godine nadoknadite tim. Znate, ja mislim da je mnogo bolje da vi tim ljudima date 20.000 dinara, tu 13. penziju, pa onda oni da odluče šta će sa tim novcem da rade, da kupe. Oni verovatno izdržavaju svoju decu i unučiće, jer takva su vremena, koje su nezaposlena. I moraju da kupe lekove, to je njima jako značajno. Bitno im je da imaju u tom delu sigurnost da imaju za lekove i za hranu. I ne znam što bih rekla, mi ćemo to svakako vratiti, ali u kampanji je sve dozvoljeno, pa eto. Pa i laži. Pa. Dobro, zavisi ko kako posmatra kampanju iz kog ugla. Ali evo kada mi se penzioneri javljaju, osvrnuću se posebno na njih jer su oni naši verni gledalci, oni kažu eto vode nas na neke izlete, pa bolje upravo to što ste i vi rekli. Bolje da nam daju taj novac pa mi ćemo sa tim novcem lako da odlučimo da li ćemo na izlet ili ćemo kupiti lekove. Da li mislite da taj vid manipulacije ili pritiska koji se takođe vrši na terenu pa nije od skoro, već duže vreme, da li može da promeni svest ljudi ili su ipak ljudi shvatili šta se dešava? Pa znate kako, neki su shvatili, neki nisu. Znate, ja sad ne mogu to da znam, ali ako pođete od neke zdrave logike, ako pođete od sebe i samo se zapitate da li je danas bolje živite i imate više para u novčaniku nego juče, imat ćete odgovor. Možda neko živi bolje, neko živi lošije. Znači, na ljudima je da sami sa sobom budu iskreni i kažu da li im je bolje ili lošije. Tatjana, da li Dragan Đilas ima nešto novo da ponudi? Evo, vi ste rekli šta bi se od tih nekih starih pogodnosti vratilo, ali postoji li neki novi plan i program koji bi možda nekog privukao da ovoga puta da poverenje Draganu Đilasu? Pa, centar naše pažnje će biti ljudi. I to je ono što je ključna stvar i zbog toga ćemo vratiti sve ove pomoći koje smo davali i trudnicama i penzionerima, besplatne udžbenike. Takođe, vratit ćemo i plaćanje vantelesne oplodnje. To je bilo nešto za što su naše sugrađanke, ali sugrađani, njihovi partneri, bili jako zainteresovani i to im je bilo jako značajno. I mi ćemo omogućiti da i oni ljudi koji su iz nekog od prethodnih pokušaja dobili bebu kroz taj program mogu ponovo da dobiju još jedno dete i da im se omogući da imaju taj četvrti pokušaj. Ono što je takođe važno jeste da je metro jedini od sredstva prevoza koje može da reši problem saobraćaja u Beogradu. Mi smo imali plan, obezbedili smo sredstva, to je bilo već na nekoj granici da krene sa tim projektom. Međutim, to je sve zaustavljeno i vi sad imate opciju da se taj neki opet novi metro pravi od Makiša do Ade Huje, preko Beograda na vodi, znači gde nigde nikog nema i gde ljudi ne žive. Tako da mislim da je izgradnja metroa jako važna stvar.
takođe i drugih saobraćajnica i bulevara koji su potrebni da bi se u Beogradu saobraćaj bio što bolje. Mi smo imali jedan centar za, mislim da je to 2013. već bilo završeno i spremno za rad, centar u Denkovoj bašti za autističnu decu. I tu je bilo, mnogo problema imaju ti ljudi koji imaju decu sa autizmom, tako da ćemo to morati da aktiviramo i da obezbedimo asistente i pratnju za svu tu decu koji imaju potrebu za tim, jer toga nema dovoljno. Moram da kažem da prodaja PKB-a je nešto čemu se mi protivimo, jer upravo je prethodna gradska vlast uzela PKB pod svoje i od toga se napravila jedna kompanija koja je uspešna i koja može da hrani ceo Beograd, a oni sad to hoće da opet unište i da nekako budzašto prodaju. Tako da puno je stvari koje se rade, a bez da se građani konsultuju, bez da se pitaju. I stalno govorim, ne osluškuje se to kako, koje su njihove potrebe. Ne znam, vidjet ćemo šta će biti. Da, gospodin Đelos je rekao, mnogi ga pitaju zašto ti stalno pričaš o toj, citirat ću ga, socijalnoj pomoći. 150 evra za mlade bračne parove i tako dalje. To je poprilično važno. Svako ko živi ne samo u Beogradu, već i u čitavoj Srbiji, ali ovde pričamo o Beogradu, zna koliki je problem danas platiti stan, da li živite privatno, da li plaćate ratu za stan i tako dalje, i tako dalje. To uopšte nije socijalna pomoć. To je samo jedan dodatak koji će ljudima omogućiti da se osjećaju malo bolje i da lakše žive u Beogradu, gde su troškovi života mnogo veći nego u drugim gradovima. 150 evra ćemo obezbediti za mlade bračne parove koji nemaju nekretninu na svoje ime ili roditelji nemaju da im daju mesto gde će da žive i da stvaraju svoju porodicu, da bi oni iznajmili stan ili platili deo rate kredita. I mi smo imali onaj baby paket koji je svojevremeno bio jedna jako lepa stvar i to nije socijalna pomoć, to je pomoć tim ženama koje izađu iz porodilišta sa bebom i narednih mesec dana oni imaju sve što im je najneophodnije za bebu i ne moraju ništa da brinu. Taj paket je vredao 150 evra, pa su roditelji kad izlazi iz porodilišta kaže ne znamo kako ćemo to da odnesemo. Pritom, u tom paketu nije bilo reklamnih uzoraka malih kremica ili nekih lifleta ili jedna, dve pelene i flaša vode kako je izgledao paket kada smo mi došli u grad. Tu su bile i benkice, i ćebad, i pelene, i pamučne, i pampers, i jedna torba gde su mame mogle da spakuju sve to kad negde krenu sa bebom, pa potrpaju tu i flašice, i pelene, i sve ostalo. I jako su bili zadovoljni. Onda su mi se onako javljali ljudi koji su umeđu vremenu dobili drugo dete, pa kažu sramota je šta smo dobili u porodilištu, a sećamo se kako je bio da je divan taj paket i kako nam je značio. A te godine kada smo uveli paket, to je bilo 1. januara, ja sam išla na more sa svojom čerkom u Budvu u junu mesecu, jer tada idu sa decom, roditelji s malom decom, dok još nije mnogo vruće. I pun je avion bio beba i mama i bar polovina njih je imala tu torbu na kojoj je grb Beograda i ime tog bebi paketa i to je onako bilo baš lepo videti. Da, toga više nema, ali hoće li se to vratiti? To će se vratiti, naravno, zato što mislim da je to bilo jako značajno za sve mlade bračne parove koji su dobili bebu. Tatjana, zašto bi neko ukidao pomoć trudnicama, pomoć penzionerima, pomoć, sve vrste pomoći koje su postojale, neko uzme i ukine ih. I sada nas ubeđuje da je Siniša Mali najbolji gradonačelnik u istoriji grada Beograda. Ne znam šta su... Je to vređanje inteligencije ljudi? Mislim, ne znam kako da nazove. Pa tako izgleda nekako. Vi ukidate nešto što je za ljude bilo dobro. Verovatno vam treba novac za nešto drugo, ali zašto koristite novac za nešto drugo ako je ovo njima jako važno i ako im je značajno? Dobro, pretpostavljam da su oni to ukinuli samo zato što je to uveo Dragan Đilas. Moguće i da je to.
i da im to smeta. Ja ne znam šta je tu... Dobro, svakako ne možete pričati u njihovo ime, ali volila bih da se vratimo i na vreme kada ste vi bili zamenica gradonačelnika i da popričamo malo o ovoj novogodišnjoj rasveti koja u Beogradu postoji od oktobra meseca, čini mi se, evo sada je februar mesec. A svake godine sve ranije i ranije, tako da. Ovdje bio je oktobar, tako je. Tu se troše zaista velika sredstva i mnogo novca je otišlo upravo na to, kao i na doček nove godine ispred Skupštine, 50.000 evra za jednog pevača folk muzike. I vi ste organizovali doček. Sad ne možemo da kažemo da u vreme Dragana Đilasa da je bilo sve uskraćeno, da Beograđani nisu mogli da proslave novu godinu na trgu. Svakako su mogli, ali za mnogo manje novca. Je li tako? Da, tako je. Mi smo, što se ove rasvete tiče, ja mislim za 6 godina koliko je Dragan Đilas bio gradonačelnik, imali jednu nabavku te ulične rasvete za novu godinu u iznosu od 30 miliona dinara, a oni svake godine daju toliko za osvetljenje i onda se totalno nekritički i kupuju svi ti elementi. Prosto imate jedan cirkus koji šljašte na sve strane bez ikakvog plana. Ja prosto ne mogu da verujem da ne postoji neko u ovom gradu ko kaže čekajte, ovo ima smisla, ovo nema, ovo je lepo, ovo nije lepo. Pa valjda ideja da to bude lepo. Nabavili su novogodišnju jelku za 83.000 evra. Prošle godine su nabavili još jednu koja je bila 40.000 evra. Znate, to nije normalno. Vi trošite novac na neke stvari, onda nemate. Naravno da nemate onda za sve te pomoći koje su potrebne ljudima. Kada sam ja došla u grad Beograd, prvo kao pomoćnik gradonačelnika, tada su i bile izdvojena sredstva, ja mislim, negde oko 24 miliona dinara za proslavu nove godine. 2013. to je bila i posljednja nova godina koju sam organizovala sa svojim kolegama, je bila 7 miliona dinara. Dobro. Znači, mi smo sa te početne cifre od 24 smanjili na 7 i nismo, to su bile pare iz budžeta koji su inače izdvojene za to. Sve drugo smo pronalazili od sponzora i od nekih dobrih ljudi koji su želeli tu da učestvuju. Nismo pristajali na to što je bila praksa i pre nego što smo mi tamo došli da se izvođačima u novogodišnjoj noći daju jako visoki honorari. Znate, mislim, u zemlji Srbije vi date honorar od 100.000 evra, od 80.000 evra, 50.000 evra, pa ja se izvinjam. Znate, to je ipak jedna noć, nije to a i nemamo baš toliko novca, zar ne? Nemamo stvarno novca za to. Ne mislim da su se Beograđani lošije provodili ili da je Beograd bio ružniji ili da nije bio dovoljno okićen i osvetljen. Mi smo takođe uveli, ja sam radila takođe na tom projektu ovih kućica na Trgu Republike koje smo mi 2011. prvi put postavili, koje je takođe bilo zamišljeno da bude kao nalik Beču i da se tu stvori neka novogodišnja atmosfera, što mislim da je lepo i da smo uspeli. Ali za sve to nije bilo potrebno toliko novca. I trudili smo se stvarno maksimalno da uštedim. Tako se ne varam i evo kada pričam sad da ljudi možda kažu pa dobro, mi smo se dobro zabavili za doček nove godine, pevao nam je Aca Lukas, je li tako sad ove godine? Ne znam, da. Ja mislim da jeste. Ali znate sigurno ko je nastupao kada ste vi organizovali taj doček i tada su bile velike zvezde, je li tako? Velike zvezde, tu bio je Sergej Četković, Van Gogh, Galija, Plavi orkestar te nove godine kada se otvarao most na Adi. Znači, ljudi nisu bili uskraćeni za kvalitet, ljudi nisu bili uskraćeni ni u jednom smislu, ali mi smo rekli, ne možemo da vam damo 50.000 evra za nastup. Ako želite da nastupate za jedan pristojan honorar, može. Ako ne želite, žao nam. I prosto ljudi hoće. Njima je lepo da budu sa svojim sugrađenima, da im pevaju i da se zajedno druže. Nije sve u tim parama i nekim enormnim honorarima.
Naravno, možemo li da pričamo o domaćinskom ponašanju ove gradske vlasti prema Beograđanima? Evo, sada slušam vas sve ovo što izgovarate i zaista novca u Beogradu ima, je li tako? Tako je. Samo je važno na koji način želite da ga potrošite. To je suština priče. Na koji način vi želite da potrošite i na što ćete dati? Da li ćete da pravite tržne centre i Beograd na vodi ili ćete da pravite vrtiće, škole, da imate besplatne udžbenike za sve đake, da date pomoć porodiljama, trudnicama i tu 13. penziju penzionerima. Eto, samo je tu ta razlika. Jer morate da pratite interese građana, a ne da radite neke svoje privatne projekte koji nemaju veze sa životom i svakodnevnim životom u gradu Beogradu. Pretpostavljam da sada razgovarate sa građanima i osluškujete upravo te njihove potrebe. Pomenuli ste saobraćaj. Ja bih rekla da je to jedna od najvećih boljki u gradu Beogradu, evo i iz ličnog iskustva i iz iskustva mnogih drugih. Šta je ono što ih sada u ovom trenutku najviše muči? Koji su oni zahtevi sa kojima oni dolaze? Šta vam traže prosto? Pa oni uvek traže više novca, ali u smislu da žele da rade, žele da se negde ostvare, nemaju dovoljno, nemaju uslova, ne mogu da dođu na red od nekih drugih. Žale se na gradski prevoz, žale se na to što nema mesta u vrtićima, jer vi sad imate i dalje liste čekanja, jer sasvim je normalno da broj dece u Beogradu raste i svake godine. I dobro je da je to tako. Zato što smo mi se bavili time, imali ovaj baby paket o kome vam pričam, da se najveći broj dece u oko jedne godine rađa u Beogradu. Ali su ta deca sad stasala za vrtić, pa sad vi nemate mesto u vrtiću, jer prosto nemate dovoljno vrtića, niste ni jedan izgradili. A onda će opet za par godina ta deca moraju da krenu i u školu. A mi nema mesta i u školu. Pa onda vi morate napraviti te škole, a ta deca i ti roditelji sa malim platama ne mogu da kupe svoje deci udžbenike. Još ako imate dvoje dece i morate da ih opremite za školu, pa vi onda postajete socijalno ugrožena kategorija. Jer vi date celu tu jednu platu ili možda dve, ne znam, za sve to. Znači, deca će imati nove vrtiće, mesta u vrtićima, škole, besplatne udžbenike, sve što im je potrebno. Možda nam sada gleda neko iz, recimo, Kaluđerice ili tako nekih prigradskih naselja, pa kaže, dobro, evo, sve je to lepo i taj doček nove godine i sve ostalo, ali šta ćemo mi koji u 21. veku nemamo osnovne uslove za život? A zaista mnogi Beograđani, nažalost, tako žive danas. Jeste, to jeste veliki problem. Mi smo planirali da napravimo i taj kanalizacioni sistem koji ne postoji u tim opštinama, što je stvarno sramota. Tako smo uradili u Surčinu. Nismo stigli sve, ne možemo sve odjednom. Postoje neke stvari koje su bile prioriteti. Ne kažem da ovo nije prioritet. Ali mi smo dosta toga uradili i u svim tim rubnim opštinama. U Grockoj smo napravili školu, napravili smo dom zdravlja. Tamo smo, ja mislim, asfaltirali ne znam koliko ulica koje nikada nisu bile asfaltirane. Tako da ćemo sigurno da se bavimo i rubnim opštinama, jer bez obzira što su rubne, one nisu manje značajne. I tamo imaju ljudi koji moraju da žive pristojno i da se osjećaju kao Beograđani. Tako je. Mnogi opozicioni lideri u poslednje vreme izražavaju bojazan od regularnosti beogradskih izbora. Naročito u tim prigradskim opštinama, jer je tu nekako podobno tlo za taj neki vid manipulacije. Postoji li način da se spreči krađa izbora, izborna krađa? Pa ne znam, verovatno da postoji. Ja se mnogo sad ne razumem u te tehničke stvari koje su sve moguće o kontrolorima i tako dalje, ali to da se pripremaju različite malverzacije i prevare i krađe na izborima, to je očigledno. Vi već sad imate ljude koji su prijavljeni na različitim opštinama koji nisu iz Beograda i koji će biti prijavljeni u Beogradu samo da bi mogli da izađu na glasanje i da
i da tu svoju dužnost obave. Znate, to su strašne stvari. I onda vi imate brojanje, zapisnike, brojanje listića, zapisnike koji se slažu, ne slažu. Stavite u onaj džak nešto, u zapisniku piše nešto drugo. Koga to više briga? Morat će se vodi mnogo računa da kontrola tog celog izbornog procesa bude kako treba. Ono čime lista koju predvodi Dragan Đilas može da se pohvali jesu zaista stručni kadrovi koji su itekako važni kada vodite jedan grad. Ako uporedimo listu Srpske napredne stranke i ovu listu o kojoj trenutno govorimo, postoje razlike. Sada znamo i sam, priča se o tome u medijima i mi smo ovde komentarisali kako izgleda lista Srpske napredne stranke, gde su Goran Vesić i Siniša Mali u odnosu na sve ostale koji ne planiraju da se bave gradskim pitanjima, ne planiraju da sede u Skupštini. Kandidat za gradonačelnika na našoj listi je Dragan Đilas. Eto, za početak imamo tu informaciju za koju mislim da je jako važno. Građani treba da znaju za koga će da glasaju i koga žele za svog gradonačelnika. Na našoj listi su ljudi koji su svojim iskustvom, stručnošću, znanjem spremni da se daju u službu Beograđanima i da rade za Beograđane, da se bore za sve ono što je njima potrebno. Mi imamo na našoj listi i glumce, imamo reditelje, imamo profesore univerziteta. Oni će podržati listu, neki od njih su na listi, ali oni koji su u vrhu liste, za koje postoji šansa da uđu u Skupštinu grada i budu odbornici, oni su spremni da rade. Oni će se ozbiljno posvetiti poslu i gradu Beogradu. E sad, s druge strane, vi nemate pojma ko je kandidat za gradonačelnika Srpske napredne stranke i ponovo zamajavate građan. Je to gospodin Vučić, predsednik države, ili ko je? Ja nisam sigurna, a mislim i da su to izjavili i profesor iz Tiršove, direktor Tiršove i Aja Jung, koju stalno sad pominju, i mnogi drugi ljudi koji jednostavno se time ne bave. To nije njihov posao. I oni neće biti odbornici u Skupštini grada, a onda su na nekom ne znam kom mestu i sadašnji gradonačelnik i gradski menadžer i mnogi drugi. I onda će oni da iskoču u nekom trenutku tu kao verovatno potencijalni kandidati, ali vi pravite jednu zbrku u glavama ljudi i predstavljate im nešto što nije realno i čega neće biti. A zašto se vi stidite toga da Siniša Mali ponovo bude gradonačelnik ili da gradski menadžer Vesić ponovo bude menadžer, gradonačelnik, ne znam. Zašto? Ako su oni bili toliko uspešni i dobri, što da ne? Čemu je Jung na vrhu liste koja ne želi da se bavi pitanjima Beograda? Da. Na koji način ljudi mogu da se informišu, pošto ja to pominjem evo već koji put, stanje u medijima, znamo kolika je ta cenzura, evo postoje samo nekoliko dnevnih novina u kojima možete da se informišete o planu, programu, ljudima koji su na listi. Gde ljudi mogu da se informišu? Postoji Facebook stranica Dragan Đilas Beogradski izbor i tu uvek ljudi mogu da se informišu i naravno mi imamo razne te još neke portale na kojima se emituju sve ove emisije u kojima mi gostujemo, jer nažalost ne mogu da se vide na drugim mestima, niti imamo prostora da bilo gde gostujemo i kažemo nešto što je drugačije od onoga što govori ili radi vladajuća stranka. Biće puno reklama, sve te sajtovi, Facebook stranice, internet, ljudi moraju da se bave sa tim alternativnim načinima informisanja. Da bi došli do istine. Da bi došli do istine, ali ono što je najbitnije jeste da oni znaju kako se osjećaju, kako im je i da na osnovu toga odluče šta će raditi 4. marta. Hoće li ljudi pobediti 4. marta?
Pa, naravno da će pobediti. Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Dragan Đilas, da. Pozivam sve ljude da svakako izađu na izbor. I oni koji su možda izgubili veru u to da je moguće da se ova vlast promeni, da su možda apatični, da možda nemaju više snage, da možda više ne veruju nikome, da ipak izađu, svaki glas je važan i ovo je trenutak kada možemo da pobedimo i da u ovom trenutku iz Beograda sklonimo ovu vlast koja je loše radila i koja nije vodila računa o svojim građanima. Hvala vam što ste ovog jutra bili moj gost. Hvala i vama što ste me pozvali.